Meat Parade. Da te ostavim, ali ne postoji nijedan da te ne voli. Biće ti žao, biće meni žao, uzet će drugi, a uzet će moja biti neće. Kralju, brate, kako se zoveš? Velibor Savić. A odakle si ti, brate? Zvani Čika Arkan. Čika Arkan, zbog čega te zovu Čika Arkan? Zbog čega, brate moj? Tigrovi. Tigrovi su zakon, ajde zajedno sa mnom, tigrovi su zakon. Jeste. Kaži, tigrovi su zakon. Tigrovi su zakon. Ajmo šjace! Jače maniče. Tigrovi su zakon! Bravo kralju! Bravo, brate moj!